lično važne momente, tako će biti i u buduće. Hvala, Dare, hvala puno. Vreme je da počnemo sa pitanjima novinara. Poželeću dobroveče Dejanu Dragojeviću. Nemoj mene, Darko, prvog živ ti ja. Živ ti ja, Dejane. Ajde ti na noge lagane, živ ti meni bio i živ ja tebi. Pa što tebe ne prvog, Dejano? Staću nekako kad čujem to za Dejana nešto, preseče me, što bi rekao, ko kaže, Lux, hladna katana. Da, hladna katana. I to hladna kao... Pitaj, ajde. Da počnemo, nemam i... Pa hajde da, hajde da te pitam nešto, zapravo ne znam ni šta bih te pitao. Želim na početku večeri da mi kažeš zbog čega si potonuo. Šta se sada dešava? Jo, potonuo sam zbog svega, znaš, stvarno mi je situacija sve koje se dešavaju u kući i sve što se dešava nekako... Osjećam se ono što ja uvek kažem da sam kriv ja za sve i to ću ja mislim smatrati non stop, ovaj... Verovatno dok ne budem samog sebe raščistio s te neke strane ovaj, što me guši i što samom sebi ubacujem psihički neke stvari. Ovaj, nemam pojma. Ne znam šta bi ti rekao. Iskreno, a kako ne znaš? Mislim, reci mi ono što osjećaš. Vidim da ti je danas nešto posebno teško, da si danas upao opet u neku fazu koja tebi šteti. Šta je, koje su to zapravo stvari, koje su to reči, postupci koje su tebe ponovo dovele u takvo stanje koje smo imali priliku da vidimo? Pa znaš kako, trudim se da žvaćem nešto, da preguram neki period, da Lili meni bude ovde, aj nekako u jednu ruku lakše, da nekako sve to, sav period koji nam je ostao, da nekako bude u nekom smeru koji je očigledno po svačem mišljenju i po pitanjima gledalaca i po učesnicima u kući, smatram da nije normalan i da je negde štetan i koban i po mene i po nju. I onda se trudim na sve moguće načine i da je usrećim i da nasmijem i da kad se posvađamo da priđem. I non stop negde tu pokušavam nešto, a u stvari... To je očigledno, ne može ništa da se popravi, niti sam ja nekom dobar, niti ja nekom pomažem, koliko ja vidim to. I danas, na primer, to neko izlaganje što imala i mene, sad kao da bi ona meni nešto udarila kontru, to mi dobacila pre stola i stavi me šatrom na treće mesto, haj, nije ni to problem. Nego ta neka ignorisanja, na primer, ja kad vidim da ona potone zbog mene, ili zbog nekih drugih stvari kad je potonula psihički, ja nisam mogu da prođem pored i da ne pogledam, da ne priđem, da jednostavno ne mogu da budem imun na te neke situacije. Dok, na primjer, ona može da me zaobilazi u širokom luku, pa makar ja visi ovde kao ova kugla, znaš. I onda negde stanem i razmišljam kako neko ima snage za sve to, ajde, bilo ono šta je bilo, za šta je se imala snage, nebitno, kako sad, posle svega, gde stvarno se trudim maksimalno, i ako eto, nisam ja kriv, nisam ja te neke stvari uradio, nisam ja nas razdvojio i ostalo. I ako se trudim to negde da spojim, da to sve bude kako treba, opet sam ja kriv. Opet se ja izbegam. Opet oko da sam šugav. Znaš. I onda nekako, da li sam to zaslužio? Možda jesam zato što smaram i što davim. Možda je ne davim. Nemam pojma. I to je ono što ti kažeš, to sam potonuo danas. Nekako, potonuo sam zbog svega što se desilo. I onda kad krenem tako da razmišljam, znaš ono, u suštini najviše volim da ostanem sad sam. Bili su mi prišli tu... Ko mi je prišao Đedović i nemoj setim ko je sve bio od vama oko trema. Nekako sad hoću da sam sam, da sam sa sobom sve to nekako rešim. I onda gledam sa strane, posmatram ono kao neki... Kako bi ti rekao? Posmatram sa strane, gledam funkcionisanje svih ljudi u kući, znaš. I onda nekako smatram da ja ovde niti ću izdržati, niti meni ovo prija, niti sam ja emotivno... A zbog čega misliš da nećeš izdržati? Zar si ti neko ko odmah diže belu zastavu i predaje se? Mislim, zbog čega kao jedan mlad muškarac, zdrav, prav, ne možeš da se suočiš sa nekim životnim okolnostima i situacijama koje su te zadesile, izigneš se iznad situacije koliko god teško bilo i nastaviš dalje. Ali sad ako pitam neke zadrugare, posle ću ih i pitati, mnogi od njih siguran sam rekli bi mi da li Dejan samog sebe sputava, samom sebi otežava situaciju, samom sebi ne da da se izleči i da bude dobro, zato što to ne želi. To jeste tako. Dobro, ajde da čujemo. To jeste tako.
Ali ja opet kažem, ja na Dalilu ne mogu da ignorišem i ne mogu da budem imun na neke stvari. I to je ono što mene sputava u svemu. Kad je bezobrazna prema meni, nekad imam potrebu da budem bezobrazan, ali onda opet mi bude žao. Ne znam što samo, ali eto, negde ono, ugrizem se za jezik. A onda, kad pokušam, sve što uradim je pogrešno, razumeš? I to je ono gde samog sebe kočim, a sad, kad se odmaknem od nje, teško mi je. Kad sam pored nje, a imam i zamerku, na primjer, ko za ovo dano što smatram da je bilo nepotrebno, opet se ja loše osjećam, razumeš? A nekako se sve to moje prema njoj gura po strani, to kao da se ne primećuje i onda sad neka najbanalnija stvar napravi toliki problem kao da ne znam šta, razumeš? I tako, padam, dok ono ne bude kod inodvora, neko što kaže u pesmi ti dižeš me do neba i spuštaš me u grob. Tako da, to je moje neko funkcionisanje ovde koje će biti ako opstanem do kraja, tako ću funkcionisati. Čini mi se da ti, Dejane, uporno rezonuješ stvari na taj način da ti ako definitivno raskineš sa Dalilom, ako ti više nisi sa njom i nemaš je u svom životu ni na koji način, da ti misliš da je to kraj sveta, a reći ću ti da nije. Jeste da ste vi 5 godina ukupno zajedno, toga 4 godine u braku. Međutim, ako sad analiziramo period koji ste vi proveli zajedno, od 4 godine koliko ste u braku, dosta vremena ste proveli i u reality, ili da? Nemate dece, nije vam se u datim trenucima posrećilo da ostvarite potomstvo. Opet, s druge strane, postoje i mnogo duže veze i sadržajniji odnosi, neki brakovi sa decom i tako dalje, pa prosto ljudi se raziđu u nekom trenutku zbog ove ili one stvari, nastave svoje živote, nastave dalje, nađu nove partnere, zaljube se, bude im lepo. Ne znam zbog čega misliš da je tako nešto nemoguće u tvom slučaju. Pa to kad kažeš, to je u suštini... Aj, dobro, nisu mi sad toliko bili u realitiju kad uzmeš sad taj period. Možda ukupno godinu i nešto dana. Možda, možda i manje. Nekako smatram da jedino kako bi ja ovde mogao da funkcionišem je da ja nju zamrzim i to je to. A sebi to ne dozvoljavam. I to je negde gde ono... Neću ni da se svađam s njom, prećutim neke stvari, gledam da to sve bude ono tiho, da šapnem ako mi nešto zasmetalo, da... Kako bi ti rekao? Ne mogu... Jedina stvar kako bi ja mogao, na primjer, da funkcionišem ovde je stvar kada bi ja se s njom svađao i kada bi ja nju non-stop negde spuštao ili demantovo ili bilo šta. Meni je žao zbog svega što se desilo, ali negde sam, kroz sve ovo što se dešavalo između nas, ajde, kada je ovo da budemo prijatelji, i to mi je teško da ne poljubim, da ne zagranim kako treba i ostalo, negde smatram da... Pokušavam da joj pomognem kroz period koji je ostao da se negde izvuče koliko može. Jer posle ove sezone sve što uradi sad ovde, to je to. Može da napravi gore i može da napravi bolje. A ko će tebi da pomogne? Kako? A ko će tebi da pomogne? A nije bitno ko će meni pomoći. Znaš kako, negde ja znam da ja kad se odavde izađe da... drugačiji teret će nositi ovo moje, što se desilo u realitiju, drugačije njeno. I onda, pokušavajući sad, sa tim nekim odnosom da se to sve niveliši, kad se posvađamo, ja, ajde, priči ću ja, ajde, opet ću ja da dođem, da sednem tu, da sedim pored kreveta, pa nek bude kako bude. I nekako pokušavam da joj pomognem da ovaj period što ima, da koliko toliko može da izađe iz te neke situacije, da se nekako sebi pomogne i da bude bolja u svemu tome, ali opet sam ja tu kriv. Razumeš? I opet ja tu negde gubim, ajde što gubim sebe, nije to poenta, ja sebe vratim, pa se vratim kad stignem. Nego što ne mogu da gledam da je neko vređa, ne mogu kad osetim da pada psihički, meni bude žao, kad je tužno, meni bude žao. Takav sam. Ali ja nisam, izvini da se ne naljutiš, ja nisam siguran koliko ti... Koliko god ti imao želju da je pomogneš, nisam siguran koliko ti to stvarno činiš. Zato što meni se čini da Dalila u još veće neke depresije i paranoje i glavobolje upada baš onda kada si ti ponovo depresivan zbog nečeg što je ona rekla, pa sad ona mora tebi opet da se pravda, da se objašnjava i da to nju čini ponovo lošom, nesrećnom, nezadovoljnom i tako dalje. Tako da nisam siguran koliko... uspevaš u tome. S druge strane, i dalje mi je fascinantno da ti ne prihvataš život posle Dalile. Ne postoji. Mislim, to je tako u tvojim očima, a i tekako postoji.
Eto, na primjer, uzet ću za primjer tvog rođenog brata Davida, koji je posle onakve veze sa Aleksandrom Subotić i njihovih planova i života i svega što su imali, pa opet najveću ljubav doživao posle sa Anom Korać. On, kad je raskidao sa Aleksandrom, verovatno nije ni pomišljao kad ću se opet tako zaljubiti, kad ću opet tako voleti, pa mu se desila Ana Korać. Pa i Ana Korać prošla, pa sad David opet ima neku novu devojku, zaljubljenje, fura svoj život i svojim putem i ništa mu ne fali, živ, zdrav, procvetuješ više. Tako da mi nije jasno kako je tebi Dalila kraj sveta i to je to. Evo, pitaću te, šta ima Dalila nešto toliko jako, snažno, posebno ili šta god da ti ne možeš da se prosto odlepiš od nje? Pa ne znam, ona je takva, ja sam nju zavolio takva kakva jeste, luda, budala, nenormalna, sve te nekako... Pa naći ćemo ti veću budalu. Znaš kako, ja kod nje volim sve u kompletu, od do. Znači, šta god sada da izdvajam nešto, ajde, nema potrebe. Ja volim kad žena ima stav, kad je jaka, kad je stamena, kad priča, kad razumeš nekako da se ističe i cvik, da nije ono što se kaže mutava plovka ili da je neka čurkajzla ili da je nešto tako tiha, mutna, nego da je ono, da može da osoli. Ima još tih nekih par tu koje su negde gde vidiš da je uopšte osoba jaka kao jaka, ali ona kao ona je specifična i onda taj odnos gde se ona borila za sve, za mene, za nju, za naš odnos, za... Sve to što smo prošli... Evo, izdvoji mi kompletno njene i karakterne, i fizičke, i duhovne neke osobine, karakteristike koje nju čine tako posebnom ženom koja je sve na svetu tvojim očima. Pa požrtvovana je. Dobro, znaš kako, sad ajde, neću sad. Znaš to? Zato što zbog onoga što se desilo ovde, ispada sve pogrešno. I sve što navedem, ispašće sprdnja, bit će kako ti se onda desilo ovo i kad ti uradila ovako, onako i tako dalje i tako dalje. Smatram da bi ispalo sad to... Pa dobro, ja te pitam zbog čega si je zavolao. Ok, desilo se to pre par meseci što se desilo, ali zanima me konkretno. Znači, Dalila je ovako, onako, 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 i ona je tako meni najidealnija na svetu i mislim da posle nje neću naći jednako vrednu ili čak vredniju osobu od nje. Da. Evo, krenut ću ovako. Požrtvovana, prepametna, inteligentna, jaka, borac u svakoj situaciji, kad nekog voli, tog nekog će da štiti, ubit će za njega. Šta bi još mogao? Ne čujem smeh nešto, pa sam zablokirao. Prelepa, prezgodna, ima harizmu, ima posebna nekako zrači posebnom tom nekom energijom koja meni prija. Volim, na primjer, kod nje tu njenu ludost, to što je... ima tu jaku dozu bahatosti bez obrazluka, a ujedno izazove ti takvo sažaljenje da ti bude žao što uopšte išta i kaš ili što se posvađaš sam ili bilo šta. Onda znam da ja što sam govorio u tom našem odnosu, da mi se bilo šta kad desilo, da bi ona bila i moje oči, i moje ruke, i moje noge, i da sam, ne daj Bože, završio u zatvoru ili negde, da bi me ona čekala i... Bila je i za kuću, i bila je i domaćica, i žena, i mogla je milijardu nekih stvari da radi. 24 časa je znala da funkcioniše. Kada smo krenuli, eto, prva borba naša najjača koja je bila je borba koju smo imali to kad smo krenuli da se ostvarujemo. Tako da, to je, to mnogo žena to prolazi, ali nekako ja, kako sam gledao nju, ona je i pored svega toga i radila, i čistila, i završavala neke stvari, i, znači, multipraktik. Pa da ne pričamo o higijeni i drugim stvarima. I smatram da ja gledajući ovde tako te sve neke, neću ni jednu da pocenim nešto, ali u suštini ni jedna nije ni slična. Ja sam rekao i njom kad sam pričao, ja kada bi tražio neku ili kada bi trebao da nađem neku, ja bi morao da imam parametre iznad nje. Ne mogu da nađem neka koja će da, što se kaže, baci ovde uložak pored WC šolja ili šta se sve dešava, kakvih ima, imaju sredi, ode uradi trepavica, ima bubuljicu na licu, kao vulkan, erupcija, samo što ne bude. Ja ne poredim, nego samo kažem. Naprimer, ona kad se našminka, ja kad priđem, ja kad sedim sa nekom devojkom, kad sedim sa nekom devojkom i vidim da je loše našminka, meni to smeta, razumeš? Ne mogu da verujem da neko ne zna da se našminka. Kapiraš? Nekako,
sve te stvari uočavam, gadno istrtane obrve, razumiješ? Tu su sve neke stvari koje ona ima specifične, a meni kada vidim sve to, okrene mi se želudac, ono, budi mi to nešto, razumeš? A onda mi dođe drugi trenutak kada bi je bacio u jezero, razumeš, da počisti sve tamo što ima. Zato što... Znači, nekako... dobar čovek i žena i drugi sve. Sve. Ko što kaže ona pesma, tri u jednoj. Tri u jednoj, ona je šest u jednoj, ima još tu da se doda. Sa svih tih strana nekako, na primer, ajde da ne spominjem još neke stvari, ali u svakom smislu... Misliš na one intimne stvari? Pa mogu i na njih da idem, da. I na intimne i na te neke duhovne. Kada, Dakice, na primer... nemoj da se sveškaš. Darko, čitaš mu misli. Pa čitam ga ko bukvar. Ima tu svega što ja volim kod nje. Naprimer, ja sam rekao, ako bi ikad dobio žensko dete, da bi volio da me voli ko što ona voli svog oca. Zato što sve te neke stvari koje sam ja video, što, naprimer, niko od vas nije imao priliku da vidi, moj tata je video i moj tata je isto govorio neke stvari, ona je stvarno specifična. I ja to nikad ne mogu ni da poreknem, niti bilo šta, ali da je luda, luda je. Razumeš? Ali da mi se ta ludost negde svidela, svidela mi se. E sad, to sad što ja neću da budem bezobrazan i lud prema njoj, možda bi bio da nije ovakva situacija kakva jeste, razumeš? Nego da smo nas dvoje, samo pa da ja se s njom svađam. Ali sad da ja mešam tu neke stvari da bi nju spustio ili to, to je ono što mene, ja ugrizem se svaki put za jezik, pustim to, nek ide, sebi guram sve u grudi i... Ali znaš šta je fascinantno? Što ti, po svemu sudeći, nezadovoljan si zbog mnogo stvari. Imaš mnogo toga da joj zameriš, imaš mnogo toga da prebaciš, da kažeš, da izraziš nezadovoljstvo. To opet potiskuješ, guraš po tepih i ne činiš da nju ne bi još više iznervirao, da ne bi možda dao za pravo drugim zadrugarima da je napadnu, da ne bi dao povoda da se postavljaju pitanja. I šta dobijaš time? Dobijaš da ponovo upadaš u neko stanje u kojem si takav kakav jesi. Tužan, nesrećan, neraspoložen, s crnim mislima i tako dalje. Ali opet je lakše nekako ja, lakše meni da sam ja u tom stanju nego da ja vidim nju u tom stanju. Meni je lakše kad ja odem i lupim rukom, nego da je ona zbog mene otišla lupila rukom. Razumeš? Zbog tebe lupila nite. Dobro, ne mora. Da lupi zbog Filipa i na kraju krajeva, evo, nek lupa zbog njega. Nek plače zbog njega. Meni bude teško kad ja vidim nju u toj situaciji. Nije bitan ishod. Zbog koga? Onda što nije Dejan u redu odmah. Neka sa mnom nije u redu. Ja ne mogu to da izbacim iz sebe, jer ja sam tako navikao, ja sam s njom živio. To kakva je ona, ja sam opet govorio, sad kad si spomenuo i Davida. Znači, na osnovu tih nekih situacija ljudi prave parametre, kad sam ja mogao ovako, možeš i ti, ili kad je ona mogla to tebi da uradi, što ti ne možeš sad ovako, ja ne mogu. To je najveći problem kod mene. Možda mogu, da ni ne znam, ali ne mogu. Razumeš, ja... Pokušao sam, bio taj period koji je bio, posle toga, eto, vratilo se sve što kako se vratilo. Ja protiv sebe ne mogu. Idem iskreno, ovde je iskrenost najgora i najteža. Ja da mogu da lažem, da prikrivam sve, ja bi prikrivao i bilo bi me baš briga. Ne bi dobio nikakav ni komentar loš, niti bi samog sebe naveo na tu tugu i da samog sebe ubijem psihički u pojam. Evo ja danas opet nemam snage da jedem. Ne mogu. Ja kad sam nervozan, ja jedva i zaspem, jedva jedem. Nekako ispušim dve kutije cigara. To sam ja, ali mi je opet lakše, jer znam da ja sam prolazim kroz to, nego da gledam nju sa strane, a da joj ne prilazim. E, to je ono što bi me pocepalo. I to je to. Da. Narod voli iskrenost, to znaš i sam.